Evanđelje po Mateju, 7. glava. Ne osuđujte da sami ne biste bili osuđeni. Jer kako vi sudite druge, tako će i vama biti suđeno. Kakvom merom merite, takvom merom će vam biti mereno. Zašto vidiš trun u oku brata svoga, a ne primećuješ balvan u svome oku? Ili kako možeš da kažeš svome bratu, daj da ti izvadim trun iz oka, a u svome oku imaš balvan? Licemere, najpre izvadi balvan iz svoga oka, a onda gledaj kako da izvadiš trun iz oka svoga brata. Ne dajte svetinje psima, jer će se okrenuti protiv vas i rastrgnuti vas. Niti bacajte svoje bisere pred svinje, jer će izgaziti bisere. Molite i daće vam se. Tražite i naći ćete. Kucajte i otvorit će vam se. Jer kogod moli, dobija. Kogod traži, nalazi. I kogod kuca, tome se otvara. Ko bi od vas svome sinu dao kamen kad ovaj zatraži hleb? Ili mu dao zmiju kad sin zatraži ribu? Dakle, kada vi, budući zli, umete da dajete dobre darove svojoj deci, koliko će više vaš Otac koji je na nebesima dati dobra onima koji zatraže od njega? Sve što hoćete da ljudi čine vama, činite i vi njima. O tome su zakoni proroci. Uđite na uska vrata, jer su široka vrata i prostran put koji vodi u propast. I mnogo je onih koji stupaju na njega. Kako li su samo uska vrata i tesan put koji vode u život, i malo je onih koji ga nalaze. Čuvajte se lažnih proroka koji vam dolaze u ovčijem ruhu, a iznutra su grabljivi vuci. Prepoznaćete ih po njihovim plodovima. Bere li se grožđe s trnja ili smokve s čička, tako svako dobro drvo rađa dobre plodove, a svako loše drvo rađa loše plodove. Ne može dobro drvo rađati loše plodove, niti može loše drvo rađati dobre plodove. Svako drvo koje ne rađa dobre plodove, seče se i baca u vatru. Tako ćete i lažne proroke prepoznati po njihovim plodovima. Neće ući u carstvo nebesko svako ko mi govori, Gospode, Gospode, nego onaj koji izvršava volju Oca mojega koji je na nebesima. Mnogi će mi govoriti u onaj dan, Gospode, Gospode, nismo li prorokovali u Tvoje ime? U Tvoje ime izgonili zle duhove i u Tvoje ime činili mnoga čuda? Onda ću im ja reći, nikada vas nisam poznavao. Odlazite od mene, vi koji činite bezakonje. Prema tome, svako ko sluša ove moje reči i izvršuje ih, sličan je mudrom čoveku koji je sazidao svoju kuću na steni. Sruči se kiša, reke se izliju, dunu vetrovi i obore se na onu kuću. Ali kuća se ne ruši, jer je utemeljena na steni. A svako ko sluša ove moje reči i ne izvršuje ih, sličan je nerazumnom čoveku koji je sazidao svoju kuću na pesku. Sruči se kiša, reke se izliju, dunu vetrovi i obore se na onu kuću i ona se sruši do temelja. Kad je Isus završio ove reči, narod se divio njegovom učenju, jer ih je učio kao neko ko ima vlast, a ne kao njihovi znalci Svetoga pisma.